Prezentacija Ruka prijateljstva u ekonomsko-trgovinskoj školi u Vranju obuhvatila je srpsku i afganistansku kulturu kao i njihovo međusobno poređenje. Organizator je učenički parlament ove škole koji je ovu prezentaciju upriličio baš na Međunarodni dan tolerancije s obzirom na to da ekonomsko-trgovinsku školu sada pohađa troje učenika migranata iz Afganistana, a od sledeće nedelje četvoro ukupno. Više smo nego zadovoljni prijemom i od strane učenika i njihovim privikavanjem na novu sredinu, nove ljudi. Ipak su to deca, ipak su mladi osobe koje su prošle kroz te strahove i ratove i ostale bez porodica, ali prosto im se divim kako se oni snalaze u novim sredinama. I mislim da je generalno srpski narod dosta tolerantan, da smo navikli na različitosti, da smo prihvatali razne narode u našoj državi i mislim da zaista jesmo tolerantni. Šarara Abdullah iz Afganistana kaže da je veoma srećna što ponovo ide u školu. Srećna sam, Srbi su tako ljubazni, upamtit ću Srbiju po dobrom. Ono što mi je teško ovde je što ne znam jezik. Želim da naučim srpski i učim ga jer želim da pričam sa svim mojim prijateljima. Učenici iz Afganistana naišli su na dobar prijem i imaju svesrdnu pomoć svojih vršnjaka domaćina. Mi se trudimo da im što više olakšamo i približimo gradivo koje radimo i da im pomognemo da nastave sa svojim školovanjem neometano. Inače, deca migranti uključena su u sistem osnovnog obrazovanja, a od sada i u sistem srednjeg obrazovanja, što pomaže njihovoj socijalizaciji i vraćanju u normalnu.